Novo prelistavanje, sam u studiju koleginice Jovana Manić i pevačica Zorana Pavić. Dobro jutro, dobrodošle. Bolje vas našla, jer da, pošto ste vi domaći, a ja gost. Dobro jutro, dobrodošli. Studio, ja reći nemam. Blago vama što radite na ovako lepo mesto. Hvala, hvala. Da, to je dobro čuti, znati i osjećati se u njemu lepo. Upravo. A ja čak dobro ste mi otkrili, mislila sam da je ovo samo fotografija i onda vidim mrdaju se ljudi. Tako da baš lepo, znači uživo. Je novi prostor, a stara energija dobra. Baš, jes. Da, tako je. Uskoro će 51. godinu imati 1. aprila, je naš rođendan, to je... Sljedeći četvrtka. A nije šala. A nije aprilili, nije. Nije šala. Kako vi prolazite kroz ovo zaustavljeno vreme? Imate li vi neko mesto punjenja na tu staru, dobru, vašu energiju? Pa imam, Jovana, pravo da vam kažem, ono, pošto je meni muzika život i u okruženju imam drugara koji su mi, ono, kolege i, ovaj, a i ako nisu kolege, dobro pevaju. I mi imamo ta neka, ja to na više mesta sam pričala, okupljanja, a i recimo i kada putujem sa svojim drugarima nešto vezano za neka snimanja, pošto nažalost ne možemo da radimo, ja tokom celog puta pevam. Meni je stvarno muzika izvor života, bez toga ne mogu da zamislim život, pa kad već ne možemo da radimo koncerte, gostovanja, znači gde god nađeš zgodno mesto, ti zapevaj. Tako da, to je jedan od načina, pa onda i ovo snimanje nekako ima čovek utisak da život nije stao, a nešto što je u pripremi, ja to iskoristit ću gledanost vaše emisije, u pripremi je jedan online koncert, Balkan Soul je band, ovaj, činimo ga Radovan Vlaković i ja, koji inače živi u Švedskoj i zahvaljujući jednoj divnoj dami Antunović i Gordani iz CCI asocijacije isto Švedske, u toku aprila će biti jedan online koncert. Biće stvarno lepa scena, dobra svetla, sve ono što podrazumeva koncert. Naravno, fali će ta publika, ali dobra energija i emocija jednostavno te sve rampe može da pređe, što bi se reklo, i prevaziđe. Tako da, naravno da nam svima to nedostaje, ali ja, eto, ne posustajem. Stvarno me muzika održava u životu, iskreno. Ono što je dobro i gde možete da budete verovatno najsvetliji primer sa naše scene, da se bez skandala prelazi ta rampa, bez punjenja žute štampe, kvalitet opstaje, uprkos tome što nemate veliki broj albuma i dalje se pevaju pesme sa prvog albuma, to kao da ste anticipirali da želimo da budemo slobodni, ali ne i sami u ovom trenutku. Nije baš da nemam veliki broj albuma, nego sam počela 1389. Kosovski boj. Negde 13 albuma imam. E sad, jedno vreme sam bila muzički onako, sam apstinirala, što se kaže, ali hvala Bogu i te stare pesme, dan danas se vrti, čak imaju i neki novi život, s obzirom da sam nedavno, prošle godine, tu pesmu baš sa Balkan Soulom promovisala Čekat ću te gore, pa i kreće ta jedna lepa priča da će Bog po Skandinaviji kad krene ponovo ovaj život, ali kao da neki novi život imaju sad te neke stare pesme. Zaista, gde god gostujem, treba da sanjam te još, ne dam ti da ostariš, da mi ime ne zaboraviš, kao kako je sve stalo, pa su možda ljudi željni nečeg, onako, kako da kažem, što podsjeća možda na bolje vreme. Ajde, nazovimo to tako. Tako da, ja od muzike nikad neću odustati, ne znam koliko mi je suđeno da živim, nadam se, neću s to tu doživjeti, šalim se, mislim, ne verujem da bi baš simpatično izgledala, ali ovaj... Pa biste, lepota je u očima i u harizmi. Pa hvala, Jovana. Tako da, nije baš da nemam mali broj albuma, a u ostalom, znate šta, pretpostavljam da ćete se složiti, najbitnije je da neke pesme ostanu. Može neko da uradi 30 pa da ne ostane ništa, jel? A neko uradi 2, imamo primjera, pa su sve hitovi, jel? Odnosno, pesme koje su ostale. Inače, Saša Delija i dve grobarke bit će zanimljivo. Morala sam da kažem, u crno-belo, da. Ja nisam obukao dres, ali dobro sad. Bradimo bolje. Dres kod, nisam znao za dres kod. Jovana, šta smo izdvojili iz današnje štampe? Mnogo je tema, trudili smo se da sve budu dobar šlagvord za trenutak u kome smo. Tu smo nekako s proleća. Ja vidim sad, izvinjam se, vidim sad u Srpskom telegrafu da je Bill Gates rekao da će pandemija biti gotova početkom 2020. godine. 20. 22. izvinjam se, 2022. zahvaljujući vakcinama. Srce naše slatko. Kada on kaže, onda je tako. Kada on kaže, rečeno je. Mora da je mnogo nasekiran.
to se sve ovo dešava. Da. Što kažemo, mi stari board, to rečeno. Da, hoćemo li vakcinisati decu? Velika tema, vakcinacija, vi ste imali koronu, preležali ste na nogama, niste znali da ste zaraženi. Nisam znala. Evo, moja majka je juče se vakcinisala. Primila je tu rusku vakcinu. Inače je rusofil, tako da mi je to tako bilo logično. Ja nisam, ali iskreno da vam kažem, iako možda se to ne uklapa u ono što bi trebalo da kažem, ja nemam nameru da se vakcinišem, sem ako me uslove vezano za putovanje. Iskreno da vam kažem. Eto, to je neki moj stav, a mislim da svako ima pravo na neki svoj stav. I to ste i preležali, pa imate i antitela. Dobro, imam i to. 53 komade. O, super. Više nego godina. Je to dobro, pošto se ne razumije. Hoćemo li ostati, kako pišu u novinama, bez pamćenja, dezorijentisani? Moguće je da ovo bude jedna od posledica korone, dezorijentacija i gubitak sećanja. Pa kaže, jedan doktor rekao jedne poznate ustanove za mentalno zdravlje da će biti pune ruke posla i čak i kada se završi cela ova ružna priča, a ja mislim da toga već ima sad i da ljudi pucaju po šavovima. Prvo je ono najgore što smo ostali bez nekih dragih ljudi. Potom što su ljudi ostali bez posla. Samim tim nezadovoljstvo, finansijska ta neka kriza i tako dalje. Tako da je logično da dolazi do nezadovoljstava i da ljudi, eto kao što rekao, pucaju po šavovima. Tako da mislim da je toliko bitno samo nekako izađi iz te, kako da kažem, kolektivne depresije i da je važno plasirati zato tu muziku, humor. Ne znam da li ste videli onaj snimak Božanstven, onaj eksperiment kada su u Zoološkom vrtu u toku korone, koja je još uvek, nažalost, aktuelna, pustili u Zoološkom vrtu, ne znam u kom gradu, muziku. I to klasičnu muziku. Ili je došao klavijaturista pa je svirao kako su životinje reagovale. Pa to je, ljudi, fascinantno, a ne ljudi. Tako da, bez muzike, bez zdravog humora, mislim da smo prilično unazađeni. I evo velike teme, depresija, ono čime smo otvorili ovu temu pod najvećim naslovom, a onda u uglu, levom ili desnom, ne vidim sa ove strane, dobro delo, jedna devojčica je spasena, njeno zdravlje će biti očuvano velikom količinom novca koje je sakupljena i sad će to biti u kadru. Dakle, mališani sve teže podnose koronu i evo vesti, sakupljen novac za lečenje male Sare. Može li dobrota da bude izlaz? Pa, ta empatija i dobrota je toliko važna, naročito u ovom trenutku, a pogotovo kada su deca u pitanju. I ja, recimo, na društvenim mrežama zajedno, zaista, ono na što sam ponosna, na neke ljude, kada god podelimo, ono, pošaljite SMS poruku i tako dalje, svi moji prijatelji sa društvene mreže to urade. I to je, znači, ta jedna poruka, znači, nisu milioni u pitanju, i ta dobra volja, u ostalom, posle toga se dobro osjećaš. Pošalješ makar tu jednu poruku, koja ne znam koliko, 30-ak dinara, i osjećaš se bolje. Pritom, zaista, ima dosta priča sa happy endom, gde je skupljen novac i gde je, kao i to, dete spašeno. I sad referiram na jedan vaš status. Stižu ekonomski paketi za muzičare, bit će novca, vi kažete da je vazduh na Košutnjaku najčistiji. I to sad izaziva gnev. Nastupi nedostaju, sigurno. Jao, pa nedostaju, ali znate šta staš. Polemišem u vezi sa tim kako rezonujemo. Je li sve povod za to da iskažemo neku negativnu stranu i da se ne radujemo nečemu što je čak i dobra vest? Srećam se, jako ste to lepo primetili. Srećam se sa svojim kolegama na snimanjima, sa nekima se i čujem ili idemo na ta putovanja koja su isključivo trenutno vezana za snimanja. Tužno malo budem što postoji ta jedna negativna energija kada su u pitanju moje kolege i ja, zato što mi smo tu stvarno da ljude zabavimo. Pa sad, koju vrstu muzike? Neko voli džez, neko narodnu, nebitno je. Ali zaista uvek šaljamo tu neku dobru energiju. I ja sam se našalila, znači ja nisam žena koja kuka, šta god da mi se dešava, i ja sam se samo našala s obzirom da stalno snimamo na Košutnjaku. I rekla sam, s obzirom da mi muzičari trenutno živimo od vazduha, pa bar smo na Košutnjaku, najsvežiji je vazduh. Ja mislim da je to toliko iz aviona se vidi da je duhovita, mislim duhovita, ne mora čak da bude ni duhovita, ali mislim nije kukanje, nego šala
koliko je tu komentara bilo kada je to preneo jedan portal? Šta više ovi muzičari kukaju, šta ko... Ne znam šta imaju problem sa muzičarima. Možda postoji par muzičara ili ne znam već, koji se eksponiraju sa avionima, kamionima i tako dalje, a nemojte zbog njih troje, četvoro, petoro uvr glave, da imate takav stav prema muzičarima koji rade nešto stvarno lepo. Zaustavljeno vreme i velika izložba Goranke Matić o nekim drugim, možda boljim vremenima. Kad kažemo to, neko drugo vreme, kakva je vaša asocijacija na to? Neko drugo vreme u smislu staro dobro vreme ili staro dobro vreme. To ide u tandemu, jel? I staro i dobro. Pa ja sad, mislim, baš dobar naziv. Nažalost, znate i sami koliko nas je napustilo umetnika, glumaca, muzičara. I pretpostavljam da se slažete sa mnom, njihovim odlaskom odlazi jedno vreme. Ali zaista jedno potpuno drugačije vreme, ne sad ko baka staka, ono znate o to vreme je bilo, nego je to fakat da je to bilo jedno potpuno drugačije vreme, zaista negde kvalitetnije i sa mnogo više emocija. Na kraju krajeva i ovo, ja sam vid izgubila zbog telefona, mislim sama ga koristim, ali raste mi dioptrija zbog istog. Mnogo smo kompjuterizovani, da tako kažem, i da se nije dogodila ova nesretna korona, zaista smo negde ušli u tu neku virtualnu priču i vodi se ljubav preko. Mislim, jer da, ali više to iko radi uživo. Radi, vjerojatno je to šale male. Nijutkuda, ali hoću da kažem da jeste neko drugo vreme, ali iz dubine duše želim da verujem da sve ovo grozno što se dogodilo, da će možda da iznedri ipak opet neko kvalitetno vreme. Mislim, možda sam nerealan optimista, ali eto, bit ću to zauvek. Nisu loša vremena, evo, nego čovek, kaže filozof. Je li to to? Pa čovek je uvek, i mislim, toliko je... Moto dana. Evo, moto dana, da, evo ga. Toliko je bitno čuvati kvalitetne ljude, zato što ono što, kako bih rekla, ako nas okružuje Sodoma i Gomora i neki loši primjeri i tako dalje, hteli, ne hteli, ta energija negde preuzimaju je ljudi. Tako da, da, čovek uvek, sa velikim slovom Č. Sa velikim Č, da. Da, baš tako. Evo, u slici i reči. Prerano i pre stote. Vlasta i Mađgalj danas obeležava 5 godina kako nema divnog Marinka. Ja, danas me Facebook podsjetio kako, eto, te društvene mreže su tu korisne i ne mogu da verujem da je već prošlo 5 godina. Marinko je bio sem fantastičan glumac, stvarno jedan izuzetan čovek, duhovit, drag i eto, ne znam, eto, sudbina to tako negde piše i ne mogu da verujem da je već prošlo 5 godina. Što se Čika Vlaste tiče, baš sam pročitala status Baneta Vidakovića koji je rekao, ode nam Čika Vlasta, a svi smo verovali da ćemo proslaviti tu njegovu 100. godinu. Ja sam fascinirana da je on u 96. mislim, vozio. Što znači da je položio sve te... Prošlo sve preglede, sve. Jeste. Mnogo mi je žao što tu 100. ono što bi reklo bijelo dugme, doživjeti 100. Ali eto to, eto, kažem, negde piše. Ali zaista toliko umetnika, mislim na glumce i na muzičare, u tako kratkom vremenu stvarno odnose jedno vreme, ali eto to tako, negde suđeno. Čika Vlasta je negde rekao, pročito sam juče su mediji preneli, da kada je bilo bombardovanje, 99. supruga ga je zvala da idu u sklonište, on kaže, ma šta ću, meni je ovo već treće bombardovanje koje sam doživao, kaže, nema potrebe. Da, ali koliko je on bio vitalan, koliko je bio drag, mislim, potpuno sa toliko godina, pa to je kapa dole. Baš tako. Kakav Beograd... I zvezdaš veliki bio sad, ja da vratim. Pa dobro, niko nije savršen. Šalim se. Naravno. Slatki ste. Vlasta igrao Nušića za... Sapatnike na Golom otoku, da. To je... Jedan je Čika Vlasta. Jeste, to je. Čika Vlasta, onako iz Milošte, ne mislim što nije lepo da kažem, nego mi je nekako onda još bliži. Jer ga osjećamo kao da je deo naše familije. Toliko je drag, pristupačan i toliko je bio stvarno poseban. I evo još jednog večitog dečaka, Vlada Divljan, sećanje na njega u Novostima, setno sećanje. Otišao je... I ovde referiraju na odnesime.
Ljudi koji ostavljaju trag, takvih ima, na sreću. Omladinski hor Svi u glas objavio obradu pesme Odnesi me. Da, da, da. Bravo. Ja sam sa svojim bratom Bijelom obradila pesmu Dok dobuja kiša, čuvenih idola, uz njihovu dozvolu, naravno. Samo smo je malo prekomponovali, tako da nam je to bio jedan od, mogu da kažem, isto jedan vid saradnje. Imala sam prilike da ga upoznam na nekim snimanjima. Veliki umetnik i pre dve godine sam upravo, Palilula, Dom kulture, je upravo dobio ime po njemu i onda smo izveli jednu pesmu Old Cat Orchestra i ja u njegovu čast i u čast Neše Leptira, čiji isto tamo spomenik kafić, čiju sam isto pesmu uradila Grudi balkanske. To su ono umetnici za sva vremena i kažu vrediš onoliko koliko je iza tebe ostalo. A evo recimo sad se nadovezak malo na Nešu Leptira, zato što je to bojica krase, taj divni dom kulture. Da li verujete da već 3 decenije nema i imam utisak kao da... Jel imate utisak da nekog nema već 30 godina? Pesme mu se pevaju, eto, to je umetnost. Ali tu postoji još jedan moment. Mislim da se više pamte dobri ljudi. Znači, ako je neko bio sjajan umetnika, dobar čovek, to je onda jedna kompletna priča. Ostaje. Divno rekli. Kakav Beograd građani žele? Šta vi i kako rezonujete o Beograđanima danas? Ja Beograd obožavam. I evo da ispričam jednu anegdotu gde god odem, jer volim da putujem i ta putovanja mi nedostaju. Znaju moji drugari muzičari da kad se vraćamo i kako ono ulazimo, ja pevam Beograd na ušću dve jureka i smo davale. Sa nama i u nama živiš ti, ta čuvena pesma o Beogradu. Obožavam ga i kakav god on bio, ja ga volim, a lepo je to što postoji ta neka druga vizija Beograda i ali ponavljam, u kojoj god varijanti ja Beograd volim. Ima još jedna anegdota, znam da to gledaoci vole, a i vama onda dobro sa emisiju. Kada je jedan koncert bio posvećen Beogradu i onda sam ja pevala pesmu koju je svojevremeno pevala Lola Novaković, Moj Beograd. I na kraju, da vas ne smijem samo, ja treba da onako punim glasom Moj Beograd i to sve pod palicom, nažalost, pokojnog Vojkana Borisavljevića, živo orkestar i tako dalje. A ja suzim da sam malo bila promukla, ja sam samo na kraju, osjećam se moja majka kao, ja molim te izvuci, nemoj to da se izbrukaš pošto sam promukla. Ja sam samo na kraju rekla Moj Beograd. Znači, i Vojkan mi posle kaže, vrlo zanimljiv pristup. Mislim se kakav crni pristup, ja da mi ne pukne glas i da se obrukam. Tako da, eto, šale ni otkuda za Moj Beograd. Snalažljivosti u naslovu narednom, život za poneti ili na poneti. Šetnja, kafa, klopa, sve usput. Hoće li to ostati duh vremena? Ja mislim da je to, možda delujem onako kao ludak trenutno, što verujem da će to, možda ne preko sutra, ali zaista za neko onako dogledno, ne tako daleko vreme biti prošlost, zato što zaista to utiče na ta druženja, na socijalizaciju, mislim, jednostavno živimo kao roboti i mislim, meni žao iskreno da budem i ugostitelja, zato što zaista je mi negde ugrožena egzistencija, da se ne lažemo, a pritom... A pogotovo oni koji su zaposleni kod ugostitelja. Tako je, ma tako je, i baš mi žao tog naroda iskreno, tako da se stvarno nadam da je to neko uskoro prošlo vreme. Aleksandar vas je predstavio kao pevačicu, osim što ste vokalna umetnica, vi ste i završili i pedagošku akademiju. I to je sad u uvodu to kakva nam je porodica. Sutra je premijera predstave Sin u Atelje u 212. Mnogo sam srećna, prvo što će da se održi pozorišna predstava, verovatno po svim tim merama. Jeste to malo onako, kako bih rekla, malo drugačije, jel? Ali je lepo da počinju da rade pozorišta. A što se tiče porodice, pa to je ta baza društva. I sve iste porodice ide na kraju krajeva. Mislim, nešto je malo i do nas, zato što, ono kažu, recimo, brat i sestra ili braća od istih roditelja, isto vaspitani, a malo su drugačiji. Tako da malo tu i mi treba da poradimo. Ne može se samo računati na roditelje. Mnogo sam srećna da počinju da rade pozorišta. Meni su mnogo važna. I baš sam bila srećna, pravo da vam kažem, ono kada su bile spuštene karte, pa kada je bio ono ogroman red.
Znači, zaista, to ipak govori u prilog tome da nismo mi tako, kako bih rekla, nekulturni i toliko neobrazovani i toliko da nikog ne zanima kultura, da je sve okrenuto folku ili ne znam već čemu. I baš mi je to onako bio, tako da bilo bi lepo da to se nekako ponovi. Baš je lepa slika, čekaju karte za pozorište. Ko vam dade predstavu, ko vam dade termin, hoćete vi u naše vode i na pozorišne daske? Da, pa ja sam eto imala to pozorišno iskustvo dva puta. Radila sam BG Blues po tekstu Mirjane Bobić-Mojsilović, baš sa Banetom Vidakovićem i Olfket orkestrom. Ali je to musical koji broji 15 ljudi. Nažalost, nismo mogli mnogo gradova da obiđemo zbog obimnosti ekipe. Ali je sjajna predstava bila, odnosno musical. A ko vama dade predstavu zajedno sa Jelicom Sretenović, Nigorom i Nenadom Škudrićem, to je parodija na reality. I mi smo stvarno mnogo gradova obišli. Bili smo i u Švedskoj, zahvaljujući CCI-u. I trebali smo na razne još mesta da idemo. Nasmeju se ljudi. Znači, vrlo je kritika društva, da se razumemo, ali na najlepši mogući način, na duhovit način. Tako da, volala bih da se to nastavi pa sad, ako bude suđeno. Počeli smo sa sportom, je li tako, Zvezda Partizan, pa i da iskoristim, evo, naslovi u svim novinama, kada govorimo o sportu, vezani su za fudbalsku reprezentaciju, koja je pobedom na Irskom, dobro startovalo u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, juče Ronaldo došao, Portugalci, sutra utakmica protiv Portugala, da li pratiš? Pa da, i baš je lepo da je tako krenulo, obećava. Aleksandre, vi kao muškarac sigurno ste stručniji nego ja, iako ja mnogo volim fudbal, tako da samim tim ipak dovoljno znam, ne bih mogla da ga volim, izigravam stručnjaka, ali složit ćete se, nekako kažu za fudbal da je najvažnija sporedna stvar na svetu, a nekako i to nam je rak rana, složit ćete se. Košarkaši, vaterpolisti, da nabrajam dalje, svi, da ne pričamo o Novaku. Tu se podrazumevaju uspesi i medalje. Da, ali kao taj fudbal, tako nam je, tako da i u klupskom sportu, odnosno fudbalu, kada je u pitanju fudbal, u toj klupskoj varijanti, zaista nikad ne navijam protiv Zvezde, kada je u Evropi. Mislim, mi smo češće, šaloma, nikada ne. Ne navijam baš tako strasno, neću da lažem, ali nikada ne navijam za drugi klub. Uvek navijam za naš klub, makar to bila i Zvezda. Ovo obećava. I tako bi bilo lepo da nam osvetlaju obraz i da sa tim sad vetrom u leđa, sa tom pobedom, nekako to ide u dobrom pravcu, zato što nam je stvarno, kako god okrenete, taj fudbal u sportu najvažniji. Mitar dao Evro go kao Maradona, svjetski go. Dok ti, Aleksandra, gledaš tamo, da znaš da ti radi iza leđa. Kežman je tu. Pa da, ali mogli su da pusti crno-belo ružu s Pantićem, nisu iz obzira prema Saši. Da, dobro. Tako da ovo je jedna neutralna pesma, zove se Mornari. I Mateja, uživala sam kad smo to radili. To je inače pesma TAP 011. Baš sam uživala i kada je otišao u PSV, gde je bio zaista velika zvezda, zahvaljujući svemu onom što je postigao za klub. Sjajnu karijeru imao cijelu. Sjajnu, zaista. I kako su ga već pratili na stadionu, kao neko ko je stvarno toliko golova postigao za taj klub. Jako sam srećena zato što se dogodilo, naravno, zahvaljujući njegovoj popularnosti i omiljenosti, da su na holandskoj televiziji pustili ovaj spot uz holandski prevod. Pa sam prošvrcovala. I ja sam se prošvrcovala malo. Divno. Da. Ništa, pri kraju smo samom ovog predstavanja. Hvala vam puno. Ja se nadam da sam bila na visini zadatka. Super, ne znam da li je Jovana još samo neku temu. Imamo još kandidovanih, ali koliki tepih toga smo se i prošli. Jer to je garancija da ćete doći ponovo, sad znate gde smo, što kažu u ovim kućama. I tako ste me lepo dočekali, još toliko sve pohvale za studio. Stvarno, baš lepo. Hvala na komplimentima i samo sad za kraj počeli smo šta je aktuelno. Može li se planirati nešto za dalje, odnosno Zorana, šta vi planirate profesionalno za nastavak ove godine ako ima prostora za planove? Ono što smo naučili, posle svega što nas je snašlo, da mi možemo da imamo želje, a Bog ima planove. E sad, moje su želje, znači taj koncert online sa Balkan Soulom u aprilu, mislim da je to i realno, pošto je online. Jedna brza pesma za koju već imam ideju i malo ćemo spojiti nespojivo. I volela bih da krene taj život, da možemo da radimo, pošto smo trebali da radimo turneju po Skandinaviji. Jako mi je drago što tu pesmu smo snimali u Švedskoj,
Švedskoj, što se Šveđanima dopala, čak su došli na promociju u Beograd i oni neke planove imaju, trebali smo tamo da budemo gosti na jednom švedskom festivalu, da predstavljamo Srbiju, što mi je uvek čast, moram vam priznati, zato što je lepo predstavljati bend i se, ali kada predstavljaš zemlju, onda ti onako srce kuca. I moram da predložim, s obzirom da smo pričali o sportu, da kada se izve neka pobeda, kao što je recimo Marija Šerifović, Željko, sve ovo što su postigli, da sem kad su sportisti u pitanju, ide himna naše zemlje. Mislim, kad mi pobedimo za ostale, nije važno. Hvala puno. Hvala vam. Bilo je još jedno predstavljanje koje možete pratiti na našem YouTube kanalu. Vraćamo se brzo.